Da bi 24. aprila pobedili. Mislim da smo u Gnjilanu dosta toga uradili. Naravno, da ima uvek problema i da uvek može više. I da ima još dosta što možemo da uradimo u narednom periodu. Mislim da smo glavne gradske probleme rešili. Da nam grad izgleda dobro. I imamo nekoliko cilja. Dakle, ako smo glavne gradske probleme rešili i najveće probleme rešili, sad šta su problemi u Gnjilanu? Ima još malo nekoliko kuća bez kanalizacije. Ima nekoliko neasfaltiranih ulica, ima nekoliko kuća. Fudbalskim klubom smo se dogovorili da već ovih dana krenemo. Dobra stvar, ko nam je protiv kandidat u Gnjilanu, što se tiče lokalnog SNS-a. Mi imamo dobru saradnju sa vladom Srbije, čak mislim da imamo bolju saradnju sa Vučićem, da li ga neko podržava ili ne, ne znam, ali mislim da će on u narednom periodu biti premijer i nema nikakvih bojazni da će Pirot loše sarađivati sa novom vladom Srbije. Evo, Gorane, molim te da i ti malo nešto kažeš oko poljoprivrede, pa da čujemo ljudi. Deseta kuća, oko 5%. Tako, možda 5% od to što nismo rešili, to ćemo... Moram da idem kod lekara opšte, tu su 3 dana. On me uputio... ...koja je ukinula regres za dizel gorivo za poljoprivredne, svim time ne zamaram. Tražimo od vas jednu političku podršku i nadamo se da ćemo i u narednom periodu sarađivati, jer kažem vam, cilj nam je da imamo 100 miliona dinara u Fondu za razvoj poljoprivrede i da sva registrovana poljoprivreda od ovog restorana prema selu. Tako da mislim da će koji su prioriteti i da u narednom periodu pokušamo zajedno da ih rešimo. Mi ćemo svo naše znanje, snagu, smeru. Niš grad 4 do 5 puta veći od opštine Pirota, imamo ista sredstva. Od grada Pirota. Od grada Pirota. Lesko.